Dobro. To sada je... Nemate ništa protiv da uvedem još jednu gošću, koja je kasnila na početku, ali opravdano. Jedan aplauz za Miru Škoru. Ne znam da ćeš da biraš između dva muškarca ili tako se... Ajde, hoćete da se zamenite? Pa, lepše mi je u ovom društvu. Jel' tako? U muškom. Dobro, odmah tebe da pitam, pošto je tema danas 50 žena o kojima se priča. Reci mi, molim te, u kom periodu života se najviše o tebi pričalo? Ja sam upala temu. A kad su te priče najviše nervirale? Mi sad nismo pričali, to znam. Pa, šta ja znam, nekako od početka nekako moje karijere, to je bilo jako davno, pre nekih 15. godina, ali to je neki sastavni deo posla, tako da ja sam se pomirila s tim. A kad me je najviše nerviralo, ne nervira me više uopšte, tako da ne čitam štampu, ne slušam gradske priče i ono, potpuno kuliram. Baš te briga, da. A reci mi, molim te, je li stvarno bilo istina da si dolazila u situaciju da si fizički obračunala zbog nekih priča? Pa to je bilo ranije. Ranije? Da, sad sam potpuno ozdravila onako psihički i sad sam u redu. Ozdrava psihički. A svi su urgentno. A nije. Dobro, pošto smo se mi ovde bili dotakli nekih tema muškarci i žene, moram i to da te pitam, pošto znam da imaš veliko iskustvo, dugo si već u ovom poslu, i u komunikaciji sa raznim ljudima, i muškarcima i ženama, imaš ti za sebe jedan brak, imaš ćerku koja sad ima 10 godina, je li tako? 9, da. 9. Šta ti misliš, da se muškarci više plaše razvoda ili braka? Pa oni se plaše svega. Pa ne znam. Jednom reču, plašljive osobe. Plašljive, jako plašljive osobe. Pa ne znam, ja mislim da se više plaše braka. Iz nekog mog iskustva i iz nekog mog okruženja tih nekih priča, ja mislim da se plaše braka više. A kad dođe do razvoda, onda je potpuno sve jedno. Ko se čega plaše? Aj, strah im je opravdan. Strah im je opravdan? Da. U kom? U Mirinom slučaju ili? Ne. Ne znam, naša Miru. Sad i muškarci ispali smo fakat. U slučaju sam. Ne znam koja ste li muškarca upoznali uopšte. Ne znam, evo Miru upozna ih, molim te. Možda su to neki drugi muškarci. A znate ste vi za sve krive? Nemoj sad to, Leo, molim te. Jel vam nije porečeno, nemojte samo ovo stablo. Nemojte. E te baš tako. Avi buf, jabuk, uvijek ovo, lijepa crvena ono. Da, dobro. Ja imam još jedno pitanje i tebe, pošto si sad ušla pa sad moramo malo tebe. Često, kad sam ja rekla da imamo doći će i Mira Škorića, onda oni meni kaže, ja, pa ona ume da bude i hladna, ume da bude i nepristupačna, često u komunikaciji sa novinarima. Kolege tvoje, to su te upozorile. I kolege, ne, i obična publika, ne, nisu me kolege upozorile, nego obična publika kaže, ja, ona nekad ume da bude malo, pa ko će s njom još da dođe? I onda njima kaže, ne mora to ništa da znači. Je li tvoj imidž zaista takav namjerno? Ne, ja se uopšte nisam bunila, ja sam čula ko su gosti. Obično mene su napravili znači, bukvalno neprijatnu, nepristupačnu, što zaista nema veze s mozgom. Zaista nema veze. U stvari je Mira jedna emotivna osoba, ona je rak u horoskopu. Jeste, vrlo. Ja sam to kao. I mora da se brani od kobaca. To je moj lični advokat. Jel, stvarno tako si? To je sad moderno. To sam ja, izvini. A da ti si magija. Jel, stvarno u stvari emotivna i ranjiva i uopšte nisi tako hladna i nepristupačna kao što zemlja. Pa hladna sam tamo gde treba i gde zahteva situacija da budem i nepristupačna, znam da budem svakakva. Ali zaista u nekoj saradnji uopšte, kad je publika u pitanju, znači moje kolege, koleginice. Pojedine. Zaista, potpuno sam što kažu, normalna. Dobro. Ko ima još pitanja, ajde da nastavim. Imam pitanje. Koliko poznajete žene ili koleginica koje su uspele zahvaljujući mužu o kome se priča? Koleginica? Ili žena koleginica može? Relativno malo. Uglavnom su koleginice sposobne i zarađuju i izdržavaju i muževe i familije i decu. I one su proslavile svoje muževe. Tako da vi momci lagali za njih. A to su obavezno, znači, uz pevačice, znači, nebitno, koleginice, estradne umetnice ili ti, muževi, momci, svi su postali bukvalno zveste. Pa jeste. Ili budući. Samo se nadovežem. Često u imitacijama spominjete, znači, muževe i žene. Da li možete... Pa mislim, imitacije su ove glavna tema. Koja vam je najdraža imitacija? Moja imitacija? Vezana za ovu temu, ako možete da nam izvedete. Za ovu temu muževi i žene. Imitacije su davna prošlost, zato što su sudske tužbe u toku. Možete vam! Amen! Ma molim te!
Da li su te stvarno tužile zbog toga? A ne, šalim se, nego tako ide priča, tako čujem da... Pa nema šta, jednostavno, ono, sve što je bilo imitacijama, to je jednostavno sve iz života kolega, koleginica, tako da... Šta ste čuli, čuli ste? I mene Seka Aleksić uništila, pa se ne ljutim, a onaj ko se ljuti... Naravno. Ja sam stvarno pomislila da te neko tužio. Ko je taj koji je zbog toga tužio? Pa verovatno može da se desi. Nije ništa isključeno. Bida ima petlju. Bida ima petlju. Pa ne, ništa nije isključeno. Što? Super. Sve to u službi ljubavi. Nije problem. Da, dobro je taj ko tuži, eto mu naslovne strane. Pa naravno. Da vidi nju kako radiš. Pa jest. To je moj PR. Dobro. Danas u emisiji. Dobro. Evo, Jasmina. Pošto je knjiga danas, dakle, 50 žena o kojima se priča, ja sam danas ovdje pozvala žene svaka iz svoje branše o kojoj se priča, da vas pitam nešto. Srpkinje, kada vi sedite da sa njima pravite intervju, to su žene koje pune naslovne strane, slove za najpoželjnije, najzbiljnije, a vi u stvari sedite sa njima i pogledate ih, onda shvatite da one možda i nisu baš toliko srećne. Vam se to dešavalo? Da. Svaku priču počnemo od detinjstva. I u tome je nekako ključ. Jer to detinjstvo mnogo osvetli ceo život i odredi nekako život kasnije. A normalno da se dešavalo, recimo, dešavalo mi se da kad razgovaram sa jednom ženom, da potpuno drugi utisak ostavi nego što sam ja stvarno mislila. Mislim, to je već poznato. Ali potpuno drugi utisak. I sad imam tačno onako sliku ko je ko i recimo mogla bih odmah da nekako suštinu čoveka prepoznam i da već znam. Ko je ostavio najveći utisak na vas? Nećemo mi drugi da se ljutimo. U kom smislu najveći? Uopšte, najveći. Za što otišli kući razmišljajući ko je. Ja sam, recimo, jako volao da urodim s Oliverom Katarinom, zato što ona ima strahovito zanimljiv život i ona je, ja se toga dobro sećam, bila stvarno zvezda. Mislim, i to mi je bilo posebno zanimljivo sa Cesarom Žatoš isto, sa, ne znam, sa knjižnicima. Sve su žene na svoj način, sa Majom Gojković, recimo, sa Radmilom Kustanović, od Pulić. Sve su žene bile na svoj način jako zanimljive i prvo je moralo da mi se dopadne neka osoba, da volim da uradim intervju s njom, pa da onda. Mislim, to je možda tajna, znači nisam morala ni sa kim da radim. Dobro. I evo, Mira, recimo, 50 muškaraca o kojima se trenutno priča, najpoželjniji su i njih ima i na naslovnim stranama i čitamo njihove intervjue i mnogi od njih su pevači, a ti u stvari kad ih privatno poznaješ, shvatiš da su oni potpuno drugačiji nego što ih publika doživljava. Da su često možda i sebični prema ženama, da uopšte nisu tako divni. Jel se dešava to? Da, ima sigurno da su u javnosti, kad se upale svetla, jel? Na velikoj sceni, ono, i da su obožavani i tako dalje, a da su u stvari u privatnosti ono potpuno drugačiji. Više vole sebe nego drugi? Vole sebe najviše na svetu, više vole sebe od dece rođene. Tačno sam znala da je tako dobro. A reci i tvoje čerki koja ima sada 9 godina, šta ćeš joj reći recimo? Kojih muškaraca da se kloni? Da pa majka joj neće dati da se uopšte uda. Stvarno! Ovo je divno. Nas dve ćemo ostati devojke zajedno. Stvarno, si to rekla već nisima. Pa da, pa može, ako se bude pojavila, pošto je ona isto tu sa mnom, možete da pitate slobodno. Dobro, a reci mi šta si rekla, ajde sad iskreno, ako kojeg da se kloni, kako? Ne mora se uda, ali mora se zabavlja s nekim. Pa ne može uopšte. Osuđena da živi sa majkom. Ja znam ja manastir. Znači, toliko o tom iskustvu u tvojom muškarcima. Da, da. Svi ste vi muškarci isti, što bi rekla jedna moja pesma. I jedna njena. Ne, u mojim pesmama su muškarci, ono, znači... Svaka im čast. Katastrofa. Ocrnjen je u svakoj pesmi, znači muškarac. U stvari, privatno, ja se više družim sa muškarcima nego sa ženama. Dobro, a reci mi sad... Više imam drugova nego drugarica. Ja mislim da bi mnogo bilo bolje da nema muškaraca. Posle ove emisije. Glupo je bez muškaraca, ali eto. Glupo je bez vas, a i s vama nima. Neće više biti kamermana, bit će kamermanice. Mladi djevojke, obličan sa publice, nemojte gubiti nadu, nije tako sve crno. Vjerujte. Samo je crnje, ko je ono? Ima i normalnih muškaraca na ovom svijetu. Samo treba i naći. Dobro. Jelena, evo ti si na listi ovih 50 žena o kojima se priča. I sad ovako, dođeš ti kući, ono svesna, od jedna od žena u ovoj zemlji o kojoj se priča. Ti dođeš kući, a ono, ne muškarac da mu se ne priča s tobom, nego tu što ne primećuje da si došla.
Kakav je osjećaj i šta mu kažeš? Onako mudro prećutiš ili mu kažeš, slušaj bre, cijela nacija, mislim, priča o meni? Ne, to ne vredi pričati uopšte, ništa. Ništa, samo ono ko je tako, dobro i produžiš dalje. Ako neko ko te stvarno voli, onda će ti posvetiti makar i tih 5 minuta o toj temi. Ako ne, onda stvarno ne vredi. Onda ja uživam u tom i meni je to onda u tom momentu dovoljno. Jer, mislim, ako već nemam podršku, onda neću se sekiram oko toga. Dobro. Osobina koja... o kojoj si govorila i u svom DVD-u kod Žena voli, a na kojoj zavidiš svim muškarcima, verovatno i njima dvojici. Da, samo kontrola. Samo kontrola, zaista. Mislim, meni sad žao ispade, ojedi smo muškarce. Ne, ne, nije šala, šala. Ja mislim stvarno da ima snažnih, prava letnja jak, tema. Da, da, jakih ličnosti i uopšte samosvesnih muškaraca koji su vredni pažnje i koji umeju ono kao ženi da poklone ceo svet. U svakom smislu, ja čekam da se... Evo ga! Uđi, uđi! Ma idi, brzo! Mislim, čekam tog mog, pa mislim... Ma ilo! Ja mislim od ovog dečka ovde, ovo je naš kolega, bre, više si Zorana, ima neki insin. Još si ti mislila da tu nešto postoji među nama. Ma, ja mislila koji je ovaj čovek. Kolega... Pobeže, evo, pobeže. Pobeže muškarac. E, aplauz za muškarca koji je pobegao. Dekorater. Dekorater, da. Dobro. Znači, dekorisat će nas poslu. Dekorisat će te poslu. A kad nije uzvrćena ljubav, gde će žena sa tolikom ljubavlju? Što ti kažeš? Pa, to je žena koja je u problemu i mislim da ona najlepše da to pretvori u inspiraciju. Jel, ništa gore nego gajiti neku negativnu energiju u sebi. I onda se pojavi dekorater. Ili drvoseča. Ili drvoseča. Vridi, brdo i Bog da vas vidi. Ti si luda, majke. Pa letnja emisija. Letnja, to tamo jeste. Priroda, brdo, drveće, tičice, cvrkuću. Dobro, dobro. Lidija, možda sam rekla da ste ljubitelj muškaraca, ne žalim se, adrenalinskih sportova. Adrenalinskih sportova. Snowboard, dakle već smo rekli automobilizam, jahte i tako dalje. Koji je najveći podvig koji ste napravili u sportu, tom adrenalinskom? Pa to je spustiš čistu stranu na durmitoru. Šta to znači u prevodu? To znači bordom. To znači da se popnete žičarom prvom, drugom pa do kraja, onda još jedno 45 minuta se penjete sa sve daskom na leđima, još gore na neku čuku, na sajnkuk, i onda pređete na drugu stranu, i prođete između dve stene koje su udaljene jedna od druge 3 metra. Tu ako promašite, onda vas pokupe negde na proleće otprilike. 2 metra, ti si bio? Jesi bio. Strašno. Fenomenalno. Ali to je jednom kad se savlada. Ja sam tu vozila dasku i cičala od sreće. Bilo je stvarno nešto posebno. Jer je zaista zastrašujuće. Veoma je strma staza i veoma je opasna i naporna. Ali je to opet ono što smo pričali. Kada se to jednom, ja samo živim... ono kad ću opet idem i još ima jedna stvar, Viktorini vodopadi u Zambiji isto. Tu sam se vozila helikopterom u Africi. Dobro. A čega se bojiš onda, izvini samo, pošto se ne bojiš ovoga, ne bojiš se ovoga, čega se bojiš? Sebe. Ponekad, znaš, kada sam van kontrole da se stavim, jel' tako? Svaka čast, to sam htjela da čujem. Darko, pošto si ti, dakle, rekli smo na Fakultetu fizičke kulture, sad si počeo da se baviš muzikom, onako profesionalno baš. Reci mi, gde ima više blefiranja i više foliranja? Na estradi ili u sportu? Na estradi mnogo više. Nije valjda. 100%. Nema tamo foliranja, tamo ima u sportu. U sportu nema prebjega. U sportu je tako kako jeste. Imaš varijantu, pošto sam ja sticam okolnosti. Ovo je vrlo teško, pod jako teškim okolnostima upisati. Tad je bila, ona zna, isto je polagala, 13 disciplina. Znači tu poliranja nema. Trči se 1,5 km, 37 stepeni Celzijusovih za to i to vreme. Ako istrčiš, istrčiš. Koliko možeš klekova da uradiš sad ovdje? Zavisi ako je kazna u pitanju, malo. Ako se plaća... Ako se plaća? I kako odmah čim zapeva, on odmah o lovi. Šargarepica. Šalim se. Možda jedno 20-ak. 20-ak? Dobro. Leo, tebe sam htjela da pitam da si, da, izjavio si kad je reč o ovim ženama, ti si u braku, ali si rekao da nemaš nikakav problem da budeš sa više žena. Ne moraš da budeš uvijek samo sa jednom, iako si u braku. Ja sam uglavnom u društvu više lijepih žena.
Ne znam, tako mi to mi je jednostavno valja u poslu i tako. Stalno sam u društvu nekih lijepih žena i kolegica i ne znam, hostesa oko mene. Uspješnih žena. Uspješnih žena, stvarno. Tako da ono, ja sam, baš sam tako, to sam rekao i to stoji. Nisam rekao da spavam se ono. Ne znam ja što sam. Leškariš. Ma ljuškam se. Ljuškaš se, dobro. Reci mi, koje pesme sad orako svim ženama ovdje u studiju, evo od Mire do Jasmine? Koje si im namenio? Ne, ovo su stvarno jake žene. Međutim, ima jedna pjesma... Ma njok nisu jake. Samo zadnjeg albuma, koja govori o toj ženi. Toj ženi, ono. Koliko žena može u principu biti jaka na jedan drugi način. Šta to? Kaže jedna moja pjesma koja zove Prokuta ljubav. Recitirat ću, kaže, ja tebe stvarno ne razumijem. Ljubiš me i čekaš da se umijem, kuhaš mi kafu, doručak spremaš, a znaš da me nemaš. Nisi mi jasna, još si uz mene, a znaš da miriše na druge žene, da druge teku kroz moje vene, a ti još si uz mene. Nisam znao da ljubav je tako prokleta stvar, da me voli i ljubi ona koju ne volim ja. Ti me maziš i paziš i praštaš i moliš. Ja te varam i mučim i puštam da moliš. Radim ti uporno stvari najgore. Ti me nimalo ni zašto ne smatraš krivim. Ja te ne volim, iako još s tobom živim. Spasi sebe i mene, daj pusti. I još jedna strofa kaže, nisi mi jasna zašto se trudiš. Ne dajem ništa, sve mi nudiš. Dopuštaš da te ponižavam tako i voliš me jako. To je to. Da, kako si izrecitovao? Kako se to radi? Boga, mi smo se malo i naježili. Odakle inspiracija za to? Evo, pitaj ga slobodno. Radi se. Nadam se da nije suprug. Nije. Dobro. Možeš da kaže trudno. Hodajući po svijetu, on upoznao se stvarno od takvih situacija, pa sam jednostavno smatrao shodnim da progovorim o toj temi. Da, sjajno. Odlično da je stvarno. Darko, koji je tvoj sad deo da pustim? Iz koje pesme? Ove nove. Ajde, i tvoji. Pa eto, neka bude Ti moja nevera. Što? Pa eto, da nisu samo muškarci ovako, ovo je kontra priča. Kontra priča, dobro. Rekla si, sve ćemo zajedno. Mi smo dvoje po jedno, zauvek vezani u ljubavi. Si sad, kad sve se srušilo, već si uteku našla i dobar razlog da me ostaviš. Ti moja nevero, nevero moja, ajde reci mi, koga je tvoja koza pokrila u ovoj noći bez sna. Izvoli. Ja bih poklonila, evo ova lepa devojčica, hoćeš i ova dva pokloniti devojkama. Inače znam ovog profesora Mirka Đorđevića. Hoćeš? Dobro. Ajde vam poklonim po nešto, može, za one koji se pripremaju da odu na letovanje. Probiotik. Ajde svima sad da dodate. Možete, Jasmina, jedno po jedno. To za živce nešto ili? Nije za živce. Za živce nije. Odmah da vas pitam, jeste odlučili gdje ćete na odmor? Jasmina, gdje ćete na letovanje? Ja idem sad za neki dan u Boko Kotorski zaliv. Gdje ćeš biti ovog leta? Svuda pomalo. Zorana? Tokom leta snimam album, a volila bi da idem u Dubaj, što ne znači da ću otići. Dobro. Lidija? Ja ću negdje se po moru voziti. Po moru? Pa da. Sad novom jahtom. Pa, jednom od. Jel princes će biti ovog puta? Biću princes. Princip, dobro. Lea? Pa ja ću najvjerojatnije krstariti jedno 15 dana na brodu ljepote kao svake godine, a nakon toga otići u kući u Istru i odmoriti koliko bude mogao. U Budvi ćeš biti, celo leto radit ćeš. Tako je. Miro, gdje ćeš biti? Moja čerka i ja ćemo ići u Hrvatsku. Tačnije u Opatiju. Ja, lepo. Tako lepo. Lepo. A ja samo da vam kažem, to što ste dobili zove se probiotik. I kažu sa probiotikom na letovanje. Bilo da letujete u Egiptu, Italiji, Grčkoj ili Crnoj Gori, stomačete gobe. Kažu, veoma često mogu da vam upropaste dugo očekivano letovanje. Zato sa sobom da ponesete ove kutice i da dokupite nove. I kažu, kapsule koje efikasno saniraju stomačne probleme. Dovoljno je popiti samo jednu dnevno, davati bebama, deci i odraslima kao preventivu ili kao pomoć ako stomačne tegobe već nastanu. Ne moraju se čuvati u frižideru i treba ih nositi sa sobom. Sa probiotikom krećete na put sigurni i može se nabaviti u svim apotekama. Vi odmah sad na more kad krenete to ponesete. I da perem ruke redovno, i pre i posle jela. I pre i posle jela, da, uz to. Evo, ako blic pitanje za kraj.
pošto posle svake moje emisije publika koja gleda, oni obično sve analiziraju. Dakle, gledaju kako ste se međusobno gledali, kako ste lomili prste, kako ste sedeli, ko se kome smejao, kako je ko reagovao. I ja sam se stvarno iznenadila koliko je ponekad publika mudra i nekad primeti neke stvari koje ja uopšte ne primetim. To sam doživjela pre neki dan u ulici kada mi jedna žena onako je izanalizirala gotovo sve moje goste. Posle ove emisije, šta biste voljeli da pričaju o vama? Ajde, Jasmina, vi. Ajde, šta biste voljeli? Pa ja bih volao da postanem klasik srpske književnosti i da uđem u obaveznu lektiru. Proste, skromni. Pošali se. Šta bi volio da pričaju žene o vama? Žene? Ja bih volao da me vole žene. Ja volim žene, imam dosta drugarica, naravno. I mislim da žene treba da budu prijatelji među sobom, da ne smatraju da su jedna druga konkurencija i da uopšte su muškarci tu mnogo solidarniji. Mislim da žene, da je moja ova knjiga Srpkinja o kojima se priča zapravo poziv ženama da se da budu nekako solidarne i da budu dobronamerne jedna prema drugog, jer je ova vasiona dovoljno velika za sve. Za sve lepe i žene i pametne. Šta bi volao da se priča posle ove emisije o tebi? Ništa da me podrže kao što su mi do sad podržavali na nastupima. Samo to? Samo to, meni je to dovoljno. Ja, dobro. Zorana, dovoljno nešto se priča. Ja bih volala da ih dojmi ova moja priča kad žena voli, jer žene zaista umeju da vole. I volala bi, znaš šta bi volala? Volala bi jednu pesmu neki muškarac da mi posveti. Željko Samardžić, tamo sam se obradovala, konačno ima pesmu Zora kao Zorana. I ja se obradovala, rekao svaka čast Željku, moja prelijepo ime neko da pomene. Kad pesma ide ovako, Zore kao Zorana, Draga kao Dragana, Snežna kao Snežana, Mila kao Milana. Tako da sam totalno bila, ako može samo. Ali bar si prva. Bar sam prva. I po meni se zove pesma, malo li je. Malo li je, na današnji dan. Lidija, šta bi volio da pričaju o vama posle ove emisije? Volela bih da sam mogla da prinesem deo neke svoje energije na druge, da se oseti to, da zapravo, da dosta toga može da se ispuni samo ako se, da su odluke zapravo veoma važne. Dobro. Šta bi volio da pričaju, Leo? Samo istinu. Pa ako spričaju istinu, spričaju istinu, da. Jesam ja, tako. Kakav sam dojam ostaje večera, tako pričaju? Ne znam, pitam te. Pa neka tako i pričaju. Dobro. Darko, šta bi volao da pričaju? Ja bih volao da pričaju. A šta? Samo ne pričaju. Samo ne se priča. Ko priča zlo ne misli? Ne mogu, ja mislim da ovde ima mnogo žena, stvarno mnogo ukusa i plavih i crnih i ovakvih i onakvih i mlađih i starijih, tako da ne mogu sigurno sve da isto procene, ali bitno da pričaju. Kako vi ovo zvuči sa Kostavim? Hajde jedan aplauz da čujem pa ćemo da znamo. Pa onako. Miro, šta bi volio da o tebe pričaju? Kratko si bila, možda si zakasnila. Pa ništa, pošto ti si me predstavila kao vrlo neprijatno. Nije. Devojke su pričale, postavljale mi pitanja raznorazna, znači, tog tipa, tako da volela bih da lepo pričate o meni. Stalo mi je. Tako da lepo misle o meni. Dobro, a šta će muškarci mi vola da pričaju posle one priče o muškarci? Pa, ja mislim ništa. Da, bolje da ništa ne kažu. Bolje, da. Dobro, ti ćeš njima da kažeš u septembru sa CD-om. Ma, naravno. Hvala vam što ste bili gosti ove emisije. In slike nedelje. Gledamo još to i onda da vam se na kraju lepo zahvalim. Koristim ovu priliku da se zahvalim čitaocima TV Novosti, gledaocima televizije Pink i emisije Magazin In, zahvaljujući kojima sam drugu godinu za redom proglašena TV licem godine. Hvala svima. Nalazimo se u Kolarčevoj broj 7 u prodavnici sportske opreme Đak, a Đak nudi zaista veliki izbor poznatih svetskih brendova poput Nike-a, Reeboka, Converse-a, Pume, a sa nama je gospođica Danijela Vučurović, marketing menadžer firme Đak. Šta još novo nudi prodavnica Đak? Pa ovako, postoje noviteti u Đaku, a to je osnivanje fan kluba. Pre mesec dana smo počeli sa našim klubom i svako ko kupi nešto u Đaku ima pravo da postane naš član. Potrebno je samo da ostavi svoje podatke kod naših prodavaca i za 20 dana će dobiti karticu fan kluba.
Sa tom karticom očekuju vas brojne privilegije, a to su popusti za svaku kupovinu u Đaku, učestvovanje u nagradnim igrama, informacije o svim akcijama koje Đak organizuje, kao i poklone iznenađenja na kraju godine našim najvernijim kupcima. Ove godine je Đak postao ekskluzivni uvoznik i distributer poznatog danskog brenda Hummel. Hummel je poznati proizvođač sportske opreme za fudbal i rukomet, a pored tog sportskog programa uvrstio je u svoj asortiman i modnu kolekciju. Biće tu, kao što smo i najavili, nekih sniženja, čak i do 50%. Za koji vremenski period? Rasprodaje počinju 27. juna u ponedeljak i bit će velika sniženja do 50%. Naprimjer, ova Dada patika će biti snižena 30%, a u svaku Dada patiku dobijate i gratis loptu. Zatim imamo ovaj Adidas Titan koji će biti snižen na 35%, kao i recimo ovu Nike patiku 30%. Za ostalo sniženja dođite sami i uverite se. A mi vas podsjećamo da će prodavnice sportske opreme Đak raditi i nedeljom. Ako ste nekada poželjeli da izgledate kao Sharon Stone, vreme je da to i ostvarite. Direktno nakon Pariza, prateći njeno iskustvo i njen kozmetički izbor, i mi smo potražile savjet kako da se pripremimo za ovo leto. Prvo i osnovno što bi trebali da uradimo, to je da skinemo celulit, da zategnemo telo naše i da izgledamo lepo, zavodljivo i zavodno na plažama. Kad dovedemo liniju u red, onda je na redu tretman lica. Upravo što je sad preporučio ono što se radi, to je bio vektorski tretman na bazi japanskih algi, potpuno prirodan preparat koji se koristi baš sad u ovom periodu da bi zategli kožu lica, da bi sačuvali svu onu vlažnost i elastičnost koju imamo na koži. E, na kraju airbrush, potpuno prirodan preparat napravljen na bazi biljaka za sunčanje. U roku od par sati vi već imate preplanulu kožu, tako da vi kompletno pripremljeni možete da idete na more, planine, bazene ili već gde želite. Pouzdano znamo da ste vi prisustvovali tretmanu kozmetičkom Sharon Stone. Kako se ona priprema za ovo leto? Priprema se na to, kao što sam već malo pre rekla, koristi sve ove preparate za zatezanje kože, kao što je splenodermin, zatim za bore, kao što je elastin. Upravo je Sharon Stone, vidite kako izgleda jedna negovana koža, kako izgledala u 46. godini, s obzirom da ona ima sad 47 godina, ne koristi nikakve hiruške zahvate, nego upravo sa tim preparatima koje Biologic Research koristi i njihovim aparatima, ostala je tako mlada i zategnuta. I vidite kako je lako biti lepo ovog leta i ličiti ni manje ni više nego na Sharon Stone. State of Exit. Najveća žurka na Balkanu, Exit 2005. počinje 7. jula spektakularnim vatrenim nastupom grupe Underworld. Mislim da ćemo ove godine stvarno otvoriti festival na najbolji mogući način i onda nastaviti još 4 festivalska dana. Drugog dana ćemo slušati Garbage, sjajni pop band koji dolazi iz Amerike. Trećeg dana ćemo slušati Fatboy Slima, a četvrtog dana White Stripes, verovatno najznačajniji rock band koji trenutno postoji. Latino, reggae, rock i jedno od mnogih iznenađenja etno scena, romska muzika i Luis, pa žurke na plaži i možda se i vi, baš kao bubnjar benda Moloko, zaljubite u neku lepu Novosađanku i poželite da se žurka nikada ne završi. Pošto danas nisam imala goste voditelje, ja samo moram da pitam, evo tebe, pošto si jedan od vernih članova publike u magazinu im bila gotovo tokom cele godine, da mi kažeš ko je danas na tebe ostavio ili ko je govorio istinu. Na mene je snažan utisak ostavila gospođa Lidija iz Zorana, zato što ja se Zorana sećam već pre par godina, ne znam tačno koliko, kada je gostovala u Odžacima, odakle sam ja, i tada sam se jako oduševila, a sad je skroz onakvu sliku o sebi dočarala. Ali gospođa Lidija je fantastičan utisak ostavila. Obožavam jake žene. Dobro, hvala najlepši. Najbolji stvarno utisak Zorana, definitivno. Hvala. Baš je napravila super atmosferu.
Uzmi. Šta reći? Definitivno. Dobro, a reci mi šta je nedostajalo intervju? Ja mislim ništa, još malo vremena u stvari, meni je taman super. Mi smo i u sledećoj emisiji. Sledeće subote da opet gledam. Dobro, uzmi Goca ti još, pošto je Goca bila jedna od članova publike tokom leta, da kažeš ko je na tebe ostavio, evo, od Mire do Jasmine. Ko je govorio istinu? Zoran. Svi iskreni. Pa Zorana mi je i ovim prvim monologom. Zorana, to je zato što nisam bila od početka. Da, no i Mira. I Mira. Ne platila je ništa. Uzmi, molim te, možeš da uzmeš mikrofon. Evo ti, ko je bio iskren, ajde ti nešto mlađe. Zoran. Ko je bio? Zoran. Ima li bre neko Mira, Lidija, Jelena? Puno, Mira je kasnije došla. Ja se izvinjam u njeno ime. Zamenite se Miro, molim vas, na kraju emisije. Dobro, a Jelena, Jasmina, Lidija? Po mene Zorana ipak. Zorana, bože, dobro. Pomisli da su moji rođaci. Ne, pomisli da ti potplatila sa po DVD-em. 10, 20, 30, 40. Hvala vam što ste bili gosti ove emisije sada na kraju i vidimo se naredne subote, ne sa vama, nego sa publikom u 18.30. A ovo su neke od rečenica za koje sam sigurna da će se prepričavati posle ove emisije. Prijatelj. A reci i tvoje čerki koja ima sada 9 godina, šta ćeš joj reći, recimo? Kojih muškaraca da se kloni? Da pa majka joj neće dati da su uopšte uda. Stvarno. Ovo je divno. Nas da ćemo ostati devojke zajedno. Pa bojim se. Sebe. Ponekad, znaš, da sam van kontrole da se stavim, jel' tako? Ako je ljubav stvarno prava i ako ona negde u sebi... Ti mi veruš. Mislim da su žene te osobe koje se vezuju za muškarce. I lojalnije su od vas, definitivno. Lojalnije su godine. Jel' tako, priznajte iskreno. 100%. Donese ovi stotine sveće, onda ih zapali po snegu i celo brdo bridi. Kao dok oni tako vode ljubav. Ova prelepa devojčica mi je rekla, jo, ti si u In magazinu, bit će ludo. To mi je onako kompliment. Dobro, uvijek bude ludo, lepo se družimo, jel da? Žene više pričaju o ženama. Međutim, žene kad pričaju o ženama, pričaju isključivo neke zlobne stvari. Stvarno? Da, sigurno. Mi se baš lepo. U većini. A međutim, kad muškarac priča o ženi, samo priča lijepe stvari. Johnny, tu ne pa za nože, ne kroj pa. Que ça me dérange, je renais, je pense à toi, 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 c'est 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 toi,